li dozvoljeno da svoje djeci dodam prezime upasoš pored njihovog prezimena od oca? Moje bi dodala, jer kad putujemo dešava se da na granici prave probleme. Ponesete rodni list i neće praviti nikakve probleme. Nikakve probleme. Rodni list se ponese i pokaže se rodni list i to je to. Kako? Ona je dobra, žena, žena. Ništa se skrivate, napravit ću vam centar, sve će biti u redu. Da vas ne buni. Da vas ne bunimo, momci, sakupljajte pare. Ne, ne, majka bi kaže, ona bi dodala prezime svoje. Uz očevo, da olakša. Kažemo, to se rešava rodni list. Dijete nosi prezime od oca. Zovite uduhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Zovite im po njihovim očima, to je kod Allaha preče. Po ocu, i zato će na sudnjem danu, kako došlo od Isa Ebu Davuda, da će dijete biti prozivano po imenu oca. Muhammed, sin toga, pa nosi prezime oca. Znači, nosi prezime oca, neka ne dodaje prezime majke.